Novi Sad vratio u Novi Sad. Pa jest, tako je ispalo. A znaš šta je to, Ksenija? To je nevjerovatno. Sve što sam radio ovdje nije bila ta namera. Mislim, bila je moja vizija, ne znam, ovoga, onoga, ali svake te moje vizije ispadalo ono što ti govoriš, što su postojale maltene institucije danas kad vraćaš firmu. Ja moje djeci ne mogu da prepričam to. Ne mogu, to ko nije doživio, recimo, i prvu pizzeriju, i točak, i Opatiju, i Kec, i ovaj, tamo na sajmu, kako se zove, Aquarius. Sve je to prošlo kroz moj život, tako da, ovaj, sve je bilo spontano, sve je bilo tako. I dobro, mi smo Novosađani specifični, i ja sam se jednostavno, mi smo teški, a laki. I ja sam uspeo tu da te Novosađane skupljam sve oko mene, opet nesvesno, da li putem tog sporta, da li putem ovoga, onoga, ne znam. Puno je učestvovao tu. U mom životu je puno bio Đole Balašević, ti znaš to. I mi smo bili, pre nego što je Đole postao, ne prijatelji, nego smo bla bla, i o njemu nemam ja puno što da kažem, jer toliko je, on je deo mog života i to je ostalo na stranu, za razliku, nek se drugi ne ljute, ali Bata Pežo je taj bio koji zaslužuje. Ja mogu njemu da zahvalim za sve moje uspehe, jer me uzeo sa svojih 17 godina. Mile, što znači za sve uspehe? Da li pričaš o poslovnim uspesima ili uopšte o životnoj priči i opredeljenju ka životu koji si vodio i koji vodiš i dan danas? Bata Pežo je institucija i neko ko je ne samo ugostitelj, nego jedan od velikih novosadskih boema. Pa o tome govorim. Ja i Bata smo se konsultovali stalno. Niti sam ja nekad njega poslušao o ideji, recimo mojoj poslovnoj, niti on mene, ali smo se uvek konsultovali. A kako ste se upoznali? Pa, nevjerovatna priča. Ja sam sa 17 godina bez dozvole sa nekom devojkom sam se slupao u Čelarevu i on me odvezao do bolnice i od tog dana do njegove smrti mi se nismo razdvajali. Znači, saobraćeni udes vas je spojio? Spojio, ne veruješ. I onda to je to. On je mene kupio, ja sam bio na Veterniku, kad je išao u Čelarevo, dođe, pokupi me, zajedno idemo. Ja ne znam, toliko me zavoleo, a i ja njega, on mi je bio kao drugi otac. I šta je? Šta je meni Bata u životu? Ja sam uz Batu imao Miku Antića, Mihiza, znači celu elitu one stare Jugoslavije. Da ne ređam sva ta imena koja su bila. Velike intelektualce ili boemi? Da, a boemi. Ja sam bio njihovo neko dete. I tako da sam ja bio tu pored. Oni su svi voljeli i da piju, i da se kartaju, i da... A ja nevjerovatno, ja sam uz njih stalno bio... Nisu mi nikad dozvoljavali da se kartam. Nisu mi nikad dozvoljavali da pijem. I mislim, oni su vodili računa toliko o meni. Ali to šta sam ja uz njih, e, to je neprocenjivo. Zapravo, većina ljudi i ne zna tvoje pravo prezime, jer si ti zapravo po drugoj pizzeriji u tadašnjoj Jugoslaviji. Prva je bila u Sloveniji, a druga je bila u Novom Sadu. Druga u Novom Sadu. Otvorio pizzeriju i napravio revoluciju. 19 godina se. Ja sam prvu pizzu, sećam se, mamina prijateljica, mlada me dovela. Mnogi od nas su zapravo saznali, mala, srednja ili velika, nije se izgovarao ovaj drugi deo. Da. Mala, srednja i velika. I to je bio najveći problem, jer u ono vreme niko nije imao snage da spomene reč pizza. Pa je bilo ono, dajte mi jednu malu, jednu veliku, jednu srednju. I na kraju od toga ispadalo svašta. I ostane tebi nadimak ceo život. Ceo život. Ali ti si posle vojske otišao u Italiju i tu počinje priča. Proboj. Kako si uopšte došao na ideju? Jer to je bilo zaista novo. Ništa ružnije nisam probao. U Italiji? Ali sam vidio ideju neviđenu. Mada mogu da ti kažem, Ksenija, ovde prvi šest meseci je bila muka. Probaju postave, pa probaju postave. I onda sam morao da menjam malo ukus,
gde mi je mama, mama mi je tu pomogla oko nekog testa, pa ovoga onoga, rekao, aj ti mama, i kako je mama ušla u tu celu priču da mi pomogne. I napravila vojvođansku. Napravila vojvođansku, to je bilo neviđeno. Pa sve ispod dva sata se nije mogla dobiti pizza predstavlja. Ja znam da su čitave ture dolazile autobusi, bukvalno, da bi došli u pizzeriju. To je bilo neverovatno. Ja sam uložio u pizzeriju toliko da sam je prvu noć isplatio. E, to se zove biznis. Eksperiment. Odatle je sve krenulo i rekao si treba istrajati i treba to je ključ. To je ključ. To je ključ. Ksenija, ne znaš ti da li će uspeti dok god ne dođeš do kraja. Ili ćeš propasti, ili si promašio ideju, ili nisi, ali to ne znaš dok god ne iscrpiš sve prethodno što treba da se iscrpi, da vidiš da li je to to. Ja sam toliko volao sport. Ja sam toliko bio u sportu da sam jednostavno tražio, tako i nastala i pizzerija i točak i sve, da bi ja došao do nekih sredstava da bi mogao sebi da omogućim to što ja volim. Skupa oprema, odlazak na pripreme, takmičenje. Kako, mislim, pa ja sam Miće Uzelac pokojni, moj veliki prijatelj, koji mi strašno falio. Mi smo odlazili 75. 6. 7. u ono vreme za Ameriku, ostajali smo po 3 meseca tamo na pripremama. Tako je Amerika ušla u moj život i moja ljubav prema toj državi. Tako je, ali ti si se aktivno i takmičio, ti si postizao ozbiljne rezultate u skijanju. Jesam, ali to je ljubav, to je. Ja sam, evo, recimo imao točak, ali ja nisam ostajao nikad duže od 1 sat. Ovo je u točku. Ja sam ujutru već na Danubiju su bio 8 sati ujutru. I ceo dan smo bili na Dunavu. Ne možemo da ne pomenemo točak o instituciji. Mogu te reći i dan danas, kada prođem, a često prođem, tuda, spojio si ono što Novosađani vole. Restoran, diskoteku i korzo, to je štraftu po Čomenu, ali sad bio poznat. Sve je to bilo u ovoj instituciji. Moglo se sesti i jesti, moglo se džuskoti, ali je najvažnije za Novosađane, moglo se i prošetati, jer to bila ideja. Pa evo i to sam sad i ovde spojio da možeš da ideš u krug. To je neverovatna ideja. To se, ako se sećaš, Ksenija, to se išlo u krug, što ti kažeš, korzo, neverovatno. Ono je bilo, vidi, ono je bilo stvarno nezamislivo. Ja ne znam koliko bi nama trebalo vremena da se prepriča kog sveta je tu bilo, kojih događaja. Tome Zdravković, Lepe Lukić, njihove svađe, njihovo zezana. Milona Ilića Minevaksa, koji je bio jedan od mojih najvećih prijatelja. Pa da ne govorimo Čola Brega. Čola Brega, Oliver Mandić, Boris Dragović, Toto Kutunjo. Toto Kutunjo. Ma, Rade Šerbež, sve se, Radmilović, pa ne znam sve. I glumci, i sportisti, i političari, i estrada, ali nisu tu bili samo koncerti, da sad mlađa generacija, tu su bili i promocije, fotografija, knjiga, dakle, to je bio svojevrsni kulturni centar, ne samo sve ovo. Ti si to uspeo? Ali vidi, Ksenija, nikad se nije desilo da dođe, možda bude Bregović, možda bude bilo ko, a da ja nekog dignem od stola, da bi on seo.
Znači, ja sam zajedno s njima čekao da su slobodi neki sto. Znači, ja sam poštovao i te klince, poštovao sam svakog gosta. E, tu je razlika. E, ove gaze bi to trebale malo da porazmise. E, ti ne možeš ljude da vređaš. Da rangiraš. Da rangiraš. Mislim, to ovaj, ipak ti živiš od njih, oni su kod tebe. I nikako oni nisu mogli da imaju veća prava nego jedan Zdravko Čolić ili Bregović ili ne. Ali mogu da ti kažem, niko od njih nikad nije ovaj, tražio da bi on bio taj. Svi su to bili normalno. Da se pare pa da sad niko da, ovaj, da se ne vidi. Niti sam ko ovde kaže, jel to gaziš to? Gaza nema sto. Jel istina ja da ti nikada za ovih 50 godina skoro nemaš svoj sto ni u jednom okolju? Nikad. Nikad. A obično sam znao, ovo je gazdinstvo. Ne, nikad. To je za mene, ja ne znam, to bi tolika sramota za mene bilo, za mene lično, da ja ne mogu da te opišem. Toliko bi se loše osjećao. Ksenija, s mojim dolaskom ovde nazad, posle 20 godina provedenih u Americi, ja ne mogu da ti opišem da sve ono što je bilo u pizzeriji, pa u Točku i ovo, znači tri generacije, evo sad u nedelju, to je jedna neverovatna scena. I ja sam prošao onaj gornji deo, ovaj dole, znači to su svi stolovi su bili sa decom i unucima tih Novosađana. To je da se naježiš. I šta se sad desilo? Oni su se pogubili. Nestali su. I sad su se ovde počeli opet sretati i počeli su da se druže ponovo. Našli su se. Trebao si da se vratiš da nas okupiš da, ponovo. Oni, ja sam, najsmešnija scena bila jedna. Tu neke tri moje prijateljice i ja znam da se ona udala baš iz Točka. Sa nekim, momka upoznala. Da, gde je nastalo brakova i brakova, da ne kažem. I ovaj, ona uzme i zagrli me i krene da plače. Sad sam ja bio jako dobar prijatelj sa mužem, mene nije bilo 20 godina, ona plače, kuda nije normalno, rekao, nešto se desilo. I ja posle par minuta rekao, šta se desilo s njim, šta se tu desilo? Pa kaže, Mile, ništa se nije desilo. Došao si, kaže, i sve si nas ponovo, kaže, okupio ovde, pa kaže, to se desilo. Velika je stvar, kada si pomenuo Srđana Đokovića, njegovo dete je bilo kod tebe i ti si brinuo o njegovom detetu, provodilo je vreme kod tebe, što je velika stvar za roditelja. Da. Vidi, mi smo tamo, koliko je Novak imao 14 godina tad, i u akademiji, a ja sam s Nikom Bulitjerijem slučajno, on je moj venčani kum. Ja sam s njim postao najbolji prijatelj. Mi smo i dan danas, ja većeg kumovi. Prijatelja. I kumovi i većeg prijatelja nisam imao u životu, jer ono što je, koliko je Nik brinuo u mojoj deci. 14 godina su one bile kod njegove akademije, on ima nije naplatio jedan dolar. On je iškolovao moju decu, akademija koja je koštala 120.000 dolara po detetu, jednom godišnje, znači dvoje dece, pa škola, pa ovo ono, znači 14 godina, to ne može da se izračuna, 3 sata njegovog vremena svaki dan sa mojom decom, tako da je on njihov drugi otac. I ovaj, i to je čovek koji ja nikad neću zaboraviti kad je ovde počelo bombardovanje. To moram da naglasim. I meni su stali prihodi od rentiranja od kojih sam ja mogao da živim tamo. Ovaj, ja njemu kažem, ja moram da se vratim nazad jer više ovaj, nema prihoda. Gde on rekao, ne, ne možeš da ideš tamo nazad, tvoje su deca ovde, ti si moja briga i tvoja komplet porodica su moja briga. I ja sam bio njegova briga dok god se nisam vratio u neku normalu svog života. Ja
on i čitava njegova porodica su bratska porodica našoj. Mi se družimo i mi matori i naša deca. Čak su se i moj najmlađi sin i njegova mlađa čerka zabavljali da su bili klinci. I tako, mislim da je, on sjajan čovjek i da je za druženje fantastičan. I ne samo za druženje, nego je pravi odan prijatelj i drug. I vreme provedeno sa njim je apsolutno pravo vreme i nije bačeno ni jedan jedini sekund. I ja i moja supruga uživamo u druženju sa njim i njegovom suprugom. Idemo često i na zajednička skijanja i pošto on misli da zna da skija, šalim se, zna da skija, ali nas dvoje, moja supruga i ja i čitava moja porodica, nama je skijanje sport broj jedan, iako su se naša deca bavila tenisom, ali skijanje je onako nad sport za sve nas, za čitavu našu porodicu. Ti si otišao u Ameriku sa porodicom, ćerke su bile male, i postao tata od jednog uglednog privatnika, čoveka koji je okupljao jet set, živeo takav život, krenuo da bude skroz druga priča. Tata koji pravi sendviče, koja da. Oprema decu, koji sedi na treningu. Ustaje u 6 sati ujutru, ceo dan provodi sa njima, 14 godina. Da. Potpuno zaokret u tvojoj životnoj priči. To je ona druga priča gde mi je, mislim, glupo je porediti, to čak je jedna priča, a deca su... Ne pričamo o načinu života, generalno. Da. I to mi je bio najlepši period, jer sam bio u sportskoj akademiji, sport koji obožavam, čoveka, Nika Bulitjerija. E sad moram da ti ispričam jednu stvar, ali meni se ceo život tako događa. Sa Nikom Bulitjerijom. Ja nikad ne zaboraviti, gledao sam Australiju Open, igrala je Monika Seles, on je napravio. Agassi je igrao i kamera prikaže njega u publici. I meni prođe kroz glavu, ja ga u Novom Sadu ovde gledam, mislim da smo bili kod Blekija u 3 ujutru i ne znam šta. I ja kažem, prođe mi kroz glavu, reku, ne znam šta bi dao da upoznam ovog čoveka. Jer zrači s takvom karizmom da to nije normalno. I zamisli, zamisli ti to. Gde ja dođem u Miami da kupim kuću i mene zovu iz Sarasota, moj prijatelj od Bate Bežoa, brat rođeni, kaže dođi bre u Sarasotu. A u Sarasoti, Bradentonu, tu je akademija Nika Bulitjerija. Ja ne znam sve to. Ja nikad nisam čuo za Sarasota. I ja odem, kupimo kuću, posle par dana se vratimo, ali je sve bio razlog da idemo preko leta tamo, da bi deca malo, ajde, učila i engleski dok su mala, dobar dan. I ne znam šta, uopšte nije bila namera da ću ja ostati tamo za stalo. 20 godina. Da. Međutim, šta se događa? Mi se doselimo u eriju u kojoj živi čovek, kako život može da bude neverovatan. Gde živi čovek koji je ambasador Engleske u Beogradu. Igramo tenis, ja i on svaki dan, i on ćuti, ne govori uopšte ništa. I ja opsujem u nekoj promašenoj loti i on meni kaže na srpskoj, što se nerviraš, nema veze, promašio. I zahvaljujući tom čoveku, jer je bilo nemoguće dobiti vizu, zatvorila se ambasada ovde, pa je bilo u Mađarskoj. Zahvaljujući čoveku tom, ja sam produžavao vize. A gde su moja deca imala student vica, ona su mogla da ostanu. Zahvaljujući njemu sam ja to vreme prebrodio, a posle, zahvaljujući Niku, smo dobili i američke papire. I 20 godina. Deca koja su se iškolovala, ćerke koje su počele sa tenisom, sada ga igraju rekreativno, izašle su iz Sad hoće ova starija i da se vrati. Hoće? Profesionalno, da.
Mnogo su nešto lepe i mnogo su pametne. Jedna je završila, one su trebale da idu u profesionalni tenis, međutim, tu je Mary Pierce, ne znam da se sećaš nje. Svi su oni bili naši prijatelji i Šarapova i svi nisu izlazili, jer mi smo stanovali tačno tik pored njihovih terena, tu je 120 terena i mi smo bili jedno druženje, društvo stalo. Tako da, ona je bila ta koja me odvratila od tenisa. Zvezdana je bila za fakultet, a ja sam bio za sport. Da. I ona je bila jedno, bila je večera kod nas kući i neki njeni razlozi kad sam ja pitao zašto si ti igrala, a ona mi je odgovorila, kaže, vidi, u ženskom tenisu nema prve ljubavi u 31. Nema prve simpatije u 31. I život posle tenisa, jer ga nisi imala pre toga, nema ga. I kaže, nisam imala ni jedan nokat u nozi i nisam smela, kaže, da sramota me bilo svakog muškarca da skinem patike od svega toga. I ja tu prelomim. I onda je Srna završila u komunikaciju u jednim od pet najboljih fakulteta na svetu. Proglašena za najbolju u istoriji. Otišla sa 16 godina na fakultet, što niko nikad nije uradio. Ona je dve godine preskočila i krenula je sa 6, znači otprilike 3. Bila je prvi igrač, bila je kapiten sa 16 godina. Sve to gde sam ponosan jako. Sara je završila političke nauke. Bave se otprilike tim poslom. Rade za jednu veliku kompaniju koja radi te ekskluzivne zgrade i vode socijalna medija, pa ne znam šta, i dosta toga su umešane u taj... I jako sam zadovoljan, one su jako zadovoljne i eto... Ponosan si na svoju decu? Jako, jako. Nisam ponosan, nego više od toga i na suprugu i na decu. Pozdrav svima, naročito mom tati. Želim samo da ovo bude kratko i slatko i da kažem, tata, koliko se ponosim tobom i koliko ti se divimo svaki dan, kako sve radiš u životu sa totalnom lakoćom. Sve ljude oko sebe tretiraš isto, nema veze odakle su, ko su i šta su, ti sve sa totalnim poštovanjem tretiraš. I hvala ti što si najbolji otac na svetu i što si moj najbolji prijatelj, nema veze koliko je sati, ako te u 3 ujutru zovem, ti si uvek tu za mene i ako samo slušaš. I opet, samo da ti kažem, volim te najviše na svetu, ponosim se tobom i vidimo se uskoro. Danas imam veliku čast da pričam o mom ocu, koji mi nije samo otac, nego i mentor i najbolji prijatelj. On je pravi primjer da u životu nije samo znati, nego i umeti. Mnogo ljudi, pogotovo u mojoj generaciji, prave izgovor za sve, ali moj otac me podsjeti svaki dan da nema veze koliko su mi ludi i daleki snovi, da uvek trebam ići za njima. Ja bi sutra mogla da mu kažem da hoću da idem na mesec i on bi mi bio najveći navijač. Kako godine prolaze, njegova energija i kreativnost su sve veća i veća i toliko imam sreće da sam mogla da odrastem sa njim, da mi bude najveći primer. Moj tata je savladao suštinu života i to je da uvek budeš svoj i autentičan i da veruješ u svoj plan. I ja mislim da je to tajna uspeha u svakoj sferi života. Hvala ti tata za sve i volim te najviše na svetu. Mila je naša velika podrška, snaga, naš vetar u leđa i on podržava našu decu da žive autentično i da ostvaraju svoje snove. Ono na čemu sam mu posebno zahvalna, a to je što me naučio da gledam na život sa jedne vedrije strane, da u svemu vidim i u lošoj situaciji vidim nešto dobro. I evo jednog smešnog primera iz našeg života. Pre jedno 10 godina desila nam se poplava na Kamenjaru i Dunav je ušao u našu kuću. Komšije, prijatelji su nas zvali i bili zabrinuti, a njegova reakcija bila sledeća. E, baš super, sad će trava biti zelenija i neću morati da je toliko zalivam.
Eto, to je Mile. Danas što nas uče life coachevi ili pozitivna psihologija, on nekako s lakoćom živi i na život ne gleda tako ozbiljno. On živi život punim plućima i njegova je misija da svi uživamo u životu. Je li to želja onda, Mile? Imati želju, imati ideju i biti posvećen tome do kraja. Da li ja sad izvodim pravi zaključak kada je tvoja priča u pitanju? Pa se onda i okolnosti, jer kaže stara izreka, sreća prati samo hrabre. Je li to onda zapravo ta neka formula kako ostvariti svoj san? Pa moraš biti hrabar i moraš biti, vidi, moraš rizikovati. U životu bez rizika nema uspeha. To, mislim, ko ide na sigurno, tako mu se i događa. Ti još uvek uđeš, iako ovde rade i deca tvojih zaposlenika iz Točka i da, da opet da, je svoj drugo porodice, da se tvoje radnice u pitanju. Moraš šta god da radiš i sam znati. Nema teorije, samo praksa. I dan danas ti uđeš i pokažem kako se stvari. Moraš znati sve. Ja moram znati, malte ne bolje od svih njih, da bi ti da bi radio neki posao moraš gledati bolje od svakog radnika. Pa ponekad možda ne bolje, ali da znaš da znaš to što radiš, moraš da znaš. Ali ovo što sad momak pravi, tehnologija tih onih iz Napolija, onog čuvenog, ili ovo sam neka savremenija? Ne, savremenija, no. Pa imao sam ja u Americi pizzeriju. Stvarno? Pa da. U Americi ovako pizzeriju. Ovako sam isto, ovako imao restoran. I bio sam u sklopu akademije. I molim te, kaži mi, s obzirom da se u Americi pica dostiže savršenstvo. Sva imena iz sveta sporta koja postoje u Americi, znači, ono famous, da ti ne govorim, kraj, svi su bili kod mene. I šta su rekli? To je bilo ovako. Opet sam napravio tamo takvu atmosferu kod da je Novi Sad. Oni su svi osjećali kod da su bili kod kuće. Da. Je li to suština? Pa to je suština vada svega toga. Ali vidi se to u očima, vidi se, moraš biti iskren. Moraš biti iskren i prema tim gostima i prema tim ljudima i prema svima. Ja nikad nisam nastupao kao gazda. Ja nikad nisam nastupao. Ja sam uvek nastupao, evo, seti se sebe. Da li si ti mene nekad doživjela kao nekog gazu ili nekog, razumeš me? Moram da ti ispričam samo jedan detalj i na tome ti hvala u ime moje generacije i plus minus i vraćamo se na Točak i tako čuveno kroz Zoe i Štrafte. Uspeo si nešto što je danas potpuno nezamislivo jer se celebrity stanjaju po nekim separejima i svet gledaju s visine. Ti si nama omogućio tada klinkama koje su imale jednom izlazak i to do ponoći, da se prošetaju kroz delove gde celebrity i sede, da. Najnormalnije i da to ne smeta ni njima, ni tebi, a ni nama. Da je to potpuno prirodna stvar. Da su svi ljudi zapravo isti. To je ono. Ovo je za nauk svim savremenim ugostiteljima da shvate da zapravo dobar interijer i dobar kuvar ne znači da će mesto biti pravo. Da mnogo zavisi od cele ove priče koja jeste, jer to jeste deo tvoje priče. Ali ja se trudim, vidi, ja sam svaki dan na pijaci. Ja sam u nabavci. Aha! Ja znači, sam nema menadžera? Ne. Aha. Sam u nabavci. Ja pimpnem svaki taj paradajz. Ja pimpnem sve živo, sve živo što se donese. Mora da prođe tvoju prođe kontrolu. Kroz moju kontrolu. I ja idem u nabavku. To meni pravi zadovoljstvo. Ja obožavam da idem na pijacu. Tako da se spojio lepo sa korisnim. Ne. Pa Novi Sad je moj život. Novi Sad je i danas? Sve što mi je danas. Sve što mi je dao. I moje deci, što je najgore. Jako vole Novi Sad. Jako vole da dođu ovde i Novi Sad je moj vazduh. Novi Sad je moja hrana. Novi Sad. Svi ti ljudi oko mene, sve živo u životu što sam doživao lepo. Bez obzira i na drugim mestima što je bilo lepo, ali ovo je moje.
ovo je deo tvoje priče. Deo priče koji je isto toliko važan kao i sve ostalo što ti se dešavalo u životu. Sve je drugačije danas, odnosno kako je bilo, ali me zanima onaj splav. Ti si zapravo učestvovao u gradnji onog splava. Tu ste svako jutro u 8 bili i trenirali. Ja treperim sad, majke mi, ako mi veruješ, to ne mogu da ti opišem. Toliko smo mi truda uložili, to je delić jedan splava, koji smo svi učestvovali u toj gradnji i pravljenju, koji je, evo vidim, drugi deo je tamo negde, treći deo je tamo. Ovo se pretvorilo u nešto drugo. Ovde smo mi, nešto smo mi trenirali, mi smo toliko dece ovde dovlačili koje su učestvovali u svemu, radili s nama, učili da skijaju. Mi smo bili njihovi učitelji i plus takmičari i sve to. Ovo je bilo nešto što sam ja toliko voleo da ja ne mogu da ti opišem. Ovo je bio moj život. Mi smo se svako jutro 8 sati ovde nalazili. Ručak je bio vruć hleb i pašteta. I paradajz. Vruć hleb, pašteta i paradajz. Pa to nije moglo da bude ništa lepše od svega toga. Ali vidi, ovo je toliko dece usmerilo na jedan dobar put. Ako im veruješ. I mene samog. Ta ljubav prema ovom sportu. I svi su koji su bili u ovom, pored nas, od prve do zadnjeg deteta, svi su uspešni i svi su nešto uradili od života. Ali ovo je mesto, Ksenija moja, koje mi je dalo najlepše trenutke u mom životu. Nisam bio ovde jedno 20 godina i mogu ti reći da sam u šoku. 20 godina nisi bio ovde? Nisam bio ovde i u šoku sam. Ne mogu da prepoznam ovo ovde. I to je preozor, ko je preozor, šta je, zašto, šta je s tim, nemam pojma. Samo vidim da je sve rastavljeno i više ničeg ne postoji od onoga što je bilo ranije. Ostaje samo ovaj deo splava koji si gradio. Jako mi je žao. Ali tako je kako je. Jako volim što si me dovoljeno ovdje. Ništa bez žute supe domaće voljeđeske. Ništa, ovo šteta što nisi jela. Nije normalno. Pa probala sam, pa ta leče. Da. Stvarno, jel? Oooo, vidi Ranka. Zdravo. Prijatelja, gde si Ranko? Evo, stigo pre pola sata pa da vidim šta imaš, šta si. Sedi malo s nama, Ranko. Oću, oću. Pa ovde se skupljaju prijatelji, pričali Mile i ja, a i vi ste jedan od onih koji... Da. Pa evo, pričamo o žutoj supi, ali na relaciji Slovenije Novi Sad, Ranko. Vi ste deo priče kako naše revolucije da godinama družimo, da. Ovde samo domaća supa za prijatelje odobrena, nema to baš stalno u ponudi. Jel da? Da, tako da. I kad dođem s puta, obično svratim da vidim kako su, šta ima. I onda se mi okupljamo, družimo se. A, često je sa nama i Mario, pisac iz Italije, tu radi na Filozofskom. Sve to je jedan detalj koji nama bi interesantan. Volimo da pomognemo ljudima, da imamo osmeh na licu, da neko bude srećan. I Mario je došao da sredi jelovnik, da to bude sve po propisu, pošto njegovi roditelji imaju restoran, on to zna, i sad on danima gleda kako da napravi pice i sve. I Mile donese neki novi sir, ne znam koji se sir, da ona kaže, probajte ovu picu, sad mi probamo pice, sve dobra. Kaže Mario, jako je dobra pica, i nju ćemo staviti u jelovnik, i sad treba da se osmisli ime za picu. Naravno, Mario gleda da bude neka talijanska, kalabrezi, ne znam šta. Kaže, Mario, odakle se ti? Kaže on, pa Pompeji. Kaže, ima Mile, pa što pica da ne bude pica Pompeji? Kaže, Mario, pa takva ne postoji. Pa nema veze, Mario, mi ako napravimo picu Pompeji, kad ti dođu roditelji, braća, sestri, prijatelji, u Novi Sad kod tebe, ideš u pizzeriju gde zbog tebe jedna pica nazvana Pompeji, tako da sad u jelovniku ima i pica Pompeji. To. Velik uticaj. Mile je u neku ruku revolucionar. U trenutku u kojem se u mnogim zemljama u Evropi, na severu, na istoku Evrope, otvaraju prve pizzerije 70. godina, on je došao do ideje da će prvi otvoriti neku pizzeriju u bivšoj Jugoslaviji. Pazite, to je hrabar čin, to je
nešto što ga čini hrabrim u nekoj branši, u toj branši ugostiteljstva. I ta ideja, znate, ta upornost, kao ja ću da napravim nešto što niko pre mene nije napravio. I to mi se mnogo sviđa kod Mileta. Mila, otkud ove fotografije se sad našle posle toliko godina? Pre 10 dana mi čovjek dana. Ne znam ni ko je čovjek. Pre 30 godina. To znam. Znaš što sad? Ja ekipa, to nemam. Pričali smo o Danoviću, na kom nisi bio 20 godina, pa smo... To je Hače snimio. Tvoju priču morali da ubacimo, jer je to važan del priče. Ovi ljudi koji sede ovde su i deo Danoviusa. Da. Prijatelji, ljudi, svi oni su radili u točku. Svi su bili klinci. I svi su bili... Snimali je tu uvertira samo nam. Ne, snimamo. Snimamo. Najveću lovu uzo on na garderobi. Stvarno? 1100 kaputa na veče sam kačio i otkačio. Dobro. I kad stane malo gužva, a ja ponesem knjigu da učim, da položim neki ispit. Tako da sam fakultet završio... Tako izgleda lepo, da si 1100 kaputa svaku noć. Tako da sam fakultet završio u točku. Stvarno? Stvarno. I život je fakultet, jel? I život. Čekaj, ja se sećam pisanja da jeste se preračunali koliko puta i koliko njih je ušlo da je plate ulaznicu. To mi sad računa, nemam u Anke, kod Anke je spisa koja ulazi u džabe. Dobro. To sad ne može da dođe do toga, rekao da se strpi da mi kaže koliko mi dođe. To je bio prvi kapitalizam. Ti si na spisku da sam te puštao džabe i za tebe me optužili. Ja kažem, ona je tako lepa i slatka i draga. Ja ne mogu njoj da naplatim kartu. Nisi tu da ocenjuješ ko je lep i zgoda, nego si ti tu da meni doneseš... Što znači da ćemo retroaktivno morati da svi inkasiramo. Ali dobro, prošlo je, zastarelo je. Još pola godine, vada ćemo izdržati. Čekuje. Još pola godine, ja, gore nego zatvorska kazna čekam da prođe, da mi ne skače po glavi koga sam pustio, koliko sam ukrao, svašta me optužio, ali... Ali ste ostali prijatelji? Najbolji na svijetu. Sve što te prvo doveo na Dalje, stvari prvo mene, jer sam ja bio njegov mali, ja sam mu i nosio skije, i preterivao auto, i bio mu za sve, i onda sam ja uvukao od usa, mrču, lonju, to su bili košarkaši, su već bili tu, oni su bili tu, ali nas trojica smo došli, jer smo mi imali tri vođe, to je Mića Uzelac, Jole Marold, Bađa i Mile Pica. I onda smo nastali nas, četvorica, Dus, Mrča, Lonja i ja. Tako da smo mi njihovi naslednici i onda nas je Mile sve zaposlio. Mi smo bili dan i noć zajedno. Mi smo bili uveče, u točku, ujutru na treningu, skakali. Onda smo zimi išli na skijanje, tako da smo to ostali. Znači, Mrča je počeo kao Flash Gordon. Znaš šta je Flash Gordon? Ne, ti si bio, ja sam bio jedno vreme. Flash Gordon si bio, ja sam na Gardišu bio. Da. A ti si, on je bio Flash Gordon. Znaš šta je Flash Gordon? Ne. Ko skuplja flaše po stolovima u kafani. Tako smo počinjeli. Tako ste počeli, da. Yes. I onda se napredovali. Ja sam napredovao do DJ-a. Do DJ-a, da. Sa garderobe do DJ-a. A Kisa je odmah otišao. Ja sam do suvlasnika napredovao, pošto mi je to kad je neko dosadan. Ili ima neke devojke koje ga smaraju ili mu nisu interesantne, on kaže aj ti. I onda ja sednem i kao vi ste... Pitaj koje Mile Pica, ja kažem ovo. Kisa. I onda ona sednu, a Mile mi tu negdje, reko, mali, idi mi donesi, ne znam, slanik, znaš. Ode ja ode. I onda ona ne poslani, tako da sam ja slao njega, onda sam rekao, odvezala mi se pertla, on se sagne vez, ja sam ga maltretirao tih sat vremena mog života, za sve pare što on mene maltretirao ceo život. Peđa je bio vozač čamca. Noću. Bilo je i to. To nije bilo ovako, mislim. Za skijanje, jel? To je ozbiljno. Ne, to je sad, mi se šalimo, ali to je vrlo. Mislim, to nema za... A što ti tu se ne ispričaš, ono se bure tu? Ja... To je bila fora, super. Kako je zajahao bure? Spremali se za balkansko prvenstvo, što smo nas trojica, Kisa Mrča i ja bili u juniorskoj reprezentaciji SFRJ. I treba da se ide u Grčku na balkansko prvenstvo. I 5 dana pred Grčku, trening, i na treningu se ja zalećem da idem na skakaonicu. I bilo je jedno bure koje je markiralo kotu od 150 metara od skakaonice. I držalo sajlu. I tu se znalo da je to bure orijentir da bi što bolje pogodio skakaonicu. I ja u zagrevanju pokušam da sa 80... Če, moramo da prekidemo. Ovo moramo prekidemo. Čovjeka koga nismo vidjeli 30 godina.
istorijski trenutak, on se uveo u sva sva naš babo, da voli da je naš baba. To je Bača. To je najtalentovaniji čovek za sve sportove koji postoje u svetu, a zna zašto nije uspeo. On za tri dana uradi nešto što drugima treba 5 godina. I onda ga više ne interesuje. Ne imam tako bilo. Nemam priče sa Bađu, fantastično priče. Ajde, dosta, Peđa, daj ga ovam. Sa Bađinom, fantastično. Odi, Bađa, dođi ovam. Ono sam se zezao za čalac, ne bih to rekao. Ove dvojice. Je, vidim, Marta Firđe, sestra. Kako, ospod, ovo ajde, izvolite. Da li da li ovo? Kako može, ti jednom bubatorom gospodinu ovako nešto da uradi? Dobar dan, Marta, vi ste najveće iznenađenje i ja sam čula da ste vi zapravo sve njih, molim vas, uzmite moje mesto, jer bih voljela da sednete sa njima, da ste ih zapravo u skijanje na vodi i celu priču. Sve si je nastavila. I život u Miletovu zapravo vi bili ti koji ste glavni u tome. Vi ste njihova priča. Niste se videli toliko? Da, tako se nismo, da, 30 godina. 30 godina. Koliko ima Peđa tačno izračuna, ima više. Izvolite. Nema. U svetu, negde u Americi, na Floridi, je izmišljena nova disciplina skijanja na tabani. Sada šta je skijanje na tabani? Pa znači, skijemo skije 2 metra, ovoliko široke. Kaže skijanje, Bađa, šta je skijanje? Kaže, sad ću vam ja pokazati. I Bađa mi je neki najbolji, najbrži čamac, pošto je to toliko opasno skijanje na tabanima. I Bađa oboje skiju, ja kažem, Bađa, ali na tabanima. Kaže, čekaj. I Bađa krene, odbaci jednu skiju, odbaci drugu skiju i prvi u Evropi krene da skija iz čamca na 120 na sat na vodi, to je otprilike 240 km na sumirce. Kilometar na vodi množi sa 2 na... Mogu je nešto da popijem ovde? Yes. Da pićim račun. Množi se sa 7 kuke reće godine, daj ne. Ja bi častio pićem. Da budeš na televiziji još dobiješ pićem, grabe, to ne može. Yeah.